Dalila, kada ćeš vratiti Stefanu Milo za drago? Milo mu je vratila za drago. Gde nam je Stefan? Tu sam, tu sam. Tu je, okej, okej. Na kojeg se misli, na Mihića ili... Ja pretpostavljam na Karića. Pošto sam u okršaju sa obojicom. Sa mnom si u okršaju. Vidiš ti? Vidiš ti ovo što ovaj čovjek? Pa zamisli ja da kažem ti... On sinoć sa mnom nije posle onog, one rasprave progovorio reč. Riječ je progovorio. I sad kaže sa mnom si okršaj. A si ti progovorila sa mnom? Jesam. Pa kad ti progovorila? Jutros. Rekla ti dobro jutro, žrtvo. A što? Mislim da mi je time vratila Milo za drag. Jesam ti to rekla? Jesi. Eto. Ne misliš da trebaš nešto da mu vratiš? Da si mu ostala dužna nešto? Ivana, nisam ja njemu ništa dužna. Treba mi vratiti onih 100 dinara što je uzela juče od... 120 dinara sam ja dobila od Stefana Mihića za ekspres prevoz. Ne znam koga. Demira. I onda je on meni rekao da su to, odnosno danas mi rekao da su to Karićeve... Doplatim, izvinite. Karićeve pare i on kaže, ajde kao ako smiješ Kariću, reci da mu nećeš vratiti. Ja kažem, Kariću neću ti vratiti, no mislim 120. Ali krivo ti je, ali nešto tu postoji, pa nešto neće vratiti. Jesam, možda nisi čuo jer nosiš naočare, pa me nisi registrovo. Ali okej, nemam ja Ivana tu šta da vraćam. Nema, da vam posle, ja kad dam, ja dam. Nisi meni ništa dao, da se razumijemo. Pa kaže da mi ništa nisi ni dao. Šta si ti meni dao? Pa mislim za njega, kad dam, da. A to je meni Mihić dao. Ajde da čujemo Mihića, Mihiću! Vidi ovo življavanje, vidi ovo sad. Mihiću, ti si puko brod! Evo, izvolite. Neka, pusti. Ivana, kako se on koristio? Ne mora da mi vraćaš, šta ti je? Hvala ti, kolega! Kolega, hvala ti što vraćaš moje pitanje! Hvala ti. Molim vas, kolega, hvala. Mihiću, šta si ti rekao da Lili? Ajde da kaže, kao vrati, traži sad Kariću, ti kaže me. Što misliš da ona ne bi tražila nje? Dobar dan, Ivana, dobar dan svim za drugarima. Tiše, ljudi, slušamo Stefan! Moj glas nije nešto danas, pošto sam imao naporan zadatak pre 3 dana. Da, vidim, svaka ti čast za zadatak. Pa, ukoliko ne budete slušali, nećete mi čuti, molim vas. Prvenstveno, šta sam rekao malo pre da Lili ka Stefanu, jeste da svako njeno obraćanje njemu ima neku posebnu dozu. Nisi to rekao, pitate za novac. Jesam ja, znam odlično šta sam ja rekao. Može pričaj čemu god želiš. Tako, Ivana. Koga mi nećemo završiti. Poenta priče jeste da bilo koja tema, kada je u pitanju Stefani, kada si u pitanju ti, ti imaš poseban neki žar. Stefan i ja nismo bili tema sve do sinoć. Tako je, ali nešto što smo... Nešto ne radi se kada, nego na koji način i kako. A kada, to će tek vremena pokaže šta je bilo pre. Mi ne znamo. Šta je sada, ne znamo, ali vidimo i slutimo, a tek šta će biti, tek to možemo tek da vidimo. To ti objasnim kako ide, jel? Dajte moj primjer, ljudi, molim vas. Tako da, ono što vidim konkretno nekom tvom, po nekim tvojim pokretima, gestikulacijom, mimikom, konkretno na svaku izreku, Stefano, vidiš što ti nezadovoljstvo ispoljaš čak i prema meni kad pričam, a možeš misliti tek prema njemu koje osjećaš nešto, možda nešto u dubini duše i srca, iz prošlosti neki nerazjašeni računi. To što ti Ivana pitala malo pre, da li imaš da vratiš nešto Milo za drago, karmički, je indirektno bilo ka tebi okrenuto, pogotovo to što ti to radiš i kako se ponašaš i odgovaraš njemu iz prethodnih sezona, da li si bila zaljubljena i da li si možda i dalje i da li nešto gajiš. Konkretno sam juče posmatrao facu tvojeg verenika, muža, supruga, kako god bilo, Dejana, nije malo drago kada ti pričaš sa Stefanom, a tek mu neće biti drago ukoliko Stefan odluči da umrsi prste, kad god priđe tebi, jako što bliže tebi priđe, samo zove što ovako mi se nešto i ti nemaš hrabrosti da pogledaš u oči. Ta priča je bila u trećoj sezoni, ja sam svoje mišljenje već izdao na osnovu svega toga. Juče kad ti je pričao ovde, samo si ovako gledala, nisi ga pogledala uopšte u oči. To je moje mišljenje, Ivana, moj stav. Neću da mešam ništa, da nije lepo da ja... Oni kada se raspravljaju, malo se smeju, malo se bockaju, si primetio? Oni se uopšte ne raspravljaju. Ko se svađa, taj se voli. To je poenta. Ti voliš Marka. Jel, ovo je opet njegov test. Ne, ovo je opet njegov test. Da izazove reakciju sad u tebi, u Dalili. To smo već prošli kod tebe, izmisli nešto novo, Stefane. Stefane, pusti sad ovo, Debra, nemoj da pravimo... Ja imam pravo da kažem mišljenje. Da ne pravimo od muve magarca, da ne pravimo ovde, ne znam ja. Vidi, ako ja, ajde ovako, Stefane, sad. Okej, ja poštujem tvoj i govor, i tvoju inteligenciju, i sve poštujem tvoje, stvarno. Ali, malo, nemoj da si igraš sa nama isto. Možda smo tu negde što se tiče inteligencije. Tako da, igraj se sa nekim drugim. Nemoj da si igraš sa nama i da nama tražiš akcije jer znaš da ih nećeš dobiti. Evo sad ti kažem ovako. Ne pravi od muve magarca.
da je nešto trebalo da bude, bilo bi, apsolutno, nema ništa između nas. Ja ću samo reći jedno, Ivana. Žena je udata, ja sam zauzet, imam osobu koju volim, uopšte ne gledam na taj način, nikako flertovanje po svojim. Nije to krenuto bilo prema tebi, nikako, nikako. Možda nije mislio ništa ružno, ti kad se svađaš s Dalilom i ona s tobom, bocajte se pa se nasmejete. Zato što se smelo. Nema tu mržnje neke, to ja primetim. Nema, posla mržnje da postoji. Znači nisu to ti problemi zadruge tri. Stefan nije slušao uopšte šta se ja priča. Specifično na ovom Ona. Stefane, ne, nisam ja rekao za tebe, nisi slušao, pričao si. Ja sam rekao, Dalila, kad god ti njoj priđeš i pričaš, sa sigurnošću nešto, da ona ima slabost iz prethodnih se, možda, zato što nešto osjeća, možda još uvek. To nije bilo adresovano ka tebi, to nije bila adresa ka tebi, to je direktno za nju. Tako molim te sljedeći put, bar slušaj. E, još nešto ću reći, Ivana, narod sve vidi. Narod, svakako narod sve, ti imaš pravo na svoje mišljenje. Samo koliko beše kamera ima? Preko 150. Ivana, narod sve vidi. Samo ja da kažem, pošto ovaj totalno promašio temu. Tiše, ljudi, tiše! Ovdje mene svi poznaju, svi znaju kakva sam ja, šta, nema ovdje pojma niko. Ni ko sam ja, ni šta sam, ni ništa, osim ono što su mogli da vide kao u realitiju. Tako da, Ivana, što se tiče Stefana, ja sam sa njim vodila jedan poduži razgovor, da kažem, napolju sinoć. Gdje se on na tako neke banalne stvari, ja ne znam da li on mene sad sluša, ali priča sa Mićom. Stefane, slušaj priča Dalila o tebi, mislim o vašem odnosu. Da, i on je tako sinoć spomenuo neke banalne, glupe stvari koje ja stvarno nisam pomislila. Spomenuo je svoju djevojku Jovanu iz neke priče gdje sam ja njemu prišla za neko pitanje, da ga pitam. On je kaže, ti si to namjerno uradila da bi se, ne znam, Jovana kao napolju uvrijedila ili nemam pojma. Ne uvrijedila, ne. Onda je rekao da sam ja skandirala kao ovdje kad je bilo pitanje za neku Katarinu. Ja niti sam progovorila riječi, niti sam skandirala, niti bilo šta. Tako da ja sam s njim završila bila sinoć razgovor na najnormalniji način dok nije došla emisija. Kad je došla emisija, to jeste pitanje od gledalaca, on je promijenio skroz priču i ispričao sasvim neke suprotne stvari od onog što je pričao napolju. Tako da ja smatram da on itekako ima neka pomiješana svoja ta mišljenja u glavi ili zaboravlja jednostavno što kaže, kao što kaže da se ne sjeća da je rekao kad sam ja otišla odavde ono što je rekao. I to je to. Ja kažem, uvijek bi voljela s njim da imam super odnos. Ali je to očigledno da ne može. On sinoć nije progovorio, kažem ti, kad se završila emisija ni ništa, dok ja jutros nisam ustala i rekla dobro jutro žrtvo, pošto njemu očigledno u ovom odnosu uvijek odgovara da on bude žrtva, a da ja ispadim ta neka koja ja nekog proganja ne ili... Jes, voliš ne mogu da budu voliš ti taj sindrom žrtve i to je to, eto. Hvala Dalila. Dejane, mogu tebe da pitam? Jel ti kao suprug Dalilin poznaješ i najbolje primećuješ da blagonaklona je dosta prema Stefanu u smislu da tu nema neke mržnje zbog tih problema u Zadruzi 3? Znaš kako, ja, Dalila i ja smo prošli... Ljudi, slušamo Dejana! Dalila i ja smo prošli... Dobro, ljudi, aj sad stvarno tiše, slušamo Dejane, u toku su pitanja gledalica. Šta je problem? Ko? Pa on. Što? Okej, ajde sad tiše, svađajte se posle, ajde. Uzi malo vode, ako ti loši. Dejan, izvoli. Pričat ću o tebi, oni tamo nekako stođe. Mi smo proveli 4 sezone zajedno i ja dobro znam kako je Dalila, kako se ponaša. Ja pre ulaska u reality rekao sam budi nakon kakva jesi, nemoj da se ustručavaš uopšte. Ljudi, boji se, debili oni, debilski! A šta te briga? Niti. Počela nakrazom da... Ko je rekao? Gdje ti rekla? Gdje ti rekla? Da se ti voliš društva ljudima da ti deja? Pa ko meni to brani, majinko jedna? To je, ja patim dobro što ti mi kažete. Aj progovori majke ti još jednom na Irmino izlaganje ovo bolest. Svi znaju, ti si... Onaj bolji čovjek... Ivana je s nama učestvovala u realityu i zna da ja nikad nisam ti nisam pričao. Čak ni s tobom ne znam da sam par reći progovorio. Dalila je sa svima imala komunikaciju. Da te je upoznala. Ja komunikaciju nema. Ja sam njoj dozvolio i rekao sam, ponašaj se onako kako misliš da trebaš, radi onako kako trebaš. To kako će se ona ponašati mene ne interesuje. Ja kad budem osjetio da sam ugrožen ili da osjetim nešto više, komentarisat ću kao što sam komentarisao u 3. sezoni, kada meni neka situacija nije bila prijala za oko. Ja sam to iskomentarisao, bilo je par emisija.
ja sad ne vidim ovdje ništa. Normalno komentariše kako sa Stefanom, sa Carem, sa Belim se... Ja, na primjer, ja sam s Belim imao konflikt, ozbiljniji. Ona je sa Belim, ok, desi prijatelju moj, evo ti cigara. Što laže, i ona se svađala s istim ovim Belim. Da, pa se nema veze. Naknadno pomirila u slučaju svađe koju kako je imala ja nju sa mnom, ne ograničavam da se ona druži, da nego može da radi šta hoće. Pa mi govori, i neka funkcioniše rijaliti onako kako ona misli da treba. Lažo bi. Tako da, a pušteno će biti kad. Mi smo odvojeni, ona je za sebe, ja sam za sebe, mi smo u braku, niti je sputavam, niti ona mene sputava. Ja izlazem svoje mišljenje o svima njima. Ona isto i tako funkcioniše. Gase ljude ovdje posle svađe, slušaj, oni gase ljude ovdje posle svađe, pomire se naknadno zato što traže autoritet za stolom i kad oni pričaju, im se niko ne suprotstavlja i da ne kaže svoje mišljenje. Prvo šatro izgasiraju sve, provedu svoju politiku, ti ne znaš kakva je to svađa, bilo ovdje su se svi napolju okupili. Znam ispred WC-a. Da, tako je, pa je nastavilo se ovdje, pa mi ovdje tatu mog su ovako imitirali, a ja sam rekla istinu za, njene, za njenu majku, a ja i mija majka smo itekako u priči, moji roditelji nisu bili u priči toj. Tako da, o, ti ne, ja ne znam kako ovi ljudi ovako mogu, majke mi. Svi da čute dok ova govna kenjaju, manipulišu ti sa njima, posle batina zvalja svoju zva, zvala Olju Bajrami da se pomirite. Dobila si ja batine, sam je navlačila da je prebije. Izgubila si prijatelja, nisi rekla. Znači koliko sam ljudi zvalo, ja sam ovdje rekla da je ovdje glavu otkinem. Izgubila me, si. Pitao me Ivan što si to uradila i Mića, pitao ja rekla naravno da je glavu mogu otkinuti, jel bilo tako? Jeste, tako da mrš samo ološi jedni, oj nije vam ovo ona. Reality, vjerujte mi. Ovdje mama priča sve. Hvala ljudi, idemo dalje. Pitanje za Anu Spasojević.